Od ove nedelje gimnazijalci imaju mogućnost fakultativnog učenja ruskog jezika zahvaljujući saradnji Knjaževačke gimnazije i Ruskog doma iz Beograda. Interesovanje učenika je veliko, pre svega zbog želje da nauče novi jezik i saznaju nešto novo o nama bliskoj ruskoj kulturi. Ja sam se prijavila za časove ruskog jezika zato što je to jezik koji je veoma srodan srpskom jeziku, a i zato što je ruska kultura jedna kultura o kojoj želim da znam više, zato što ima toliko puno elemenata koji su slični elementima srpske kulture i mitologije. I kada je škola već omogućila da se uči ruski jezik, zašto da ne? Ruski i srpski jezik su jako slični, a istovremeno i jako različiti, pa želim da naučim sličnosti i razlike između ta dva jezika i naravno da naučim neki novi jezik koji će mi pomoći da se kasnije snađem u svetu. Od malena volim ruski jezik i rusku kulturu i drago mi je što napokon imam priliku da naučim nešto više o tome, o ruskom jeziku i kulturi, ono što do sad nisam znala. Upravo je zahvaljujući interesovanju učenika došlo do ideje učenja ruskog jezika u Knjaževačkoj gimnaziji. Zbog to što bila interesovanje kod decu i imala podrška u gimnaziji i takže imali mi podršku u Ruskog doma iz Belgrada. Zbog to što oni nam predostavili učbenike, для наставы гимназия предоставила помещение, а деца има желю да учат, и збок то учим русский язык. По плану мы пройдем початочный уровень русского языка до края школьской годины, то мы сим до мая, нечему мы журимо, полаку учимо, и такое мы сим да после на краю будет некий у нас испит или что-то, да деца может добить некую бумагу о знавании русского языка, то знать может после, то будет потребна та бумага, da dalje, za institut, za univerzitet ili za nešto drugo. Za sada 22 učenika pohađa nastavu u dve grupe, utorkom i četvrtkom od 18 i 19 časova.